Dobroveče, draga zajednico, prijatelji. Radujem se što večeras možemo biti zajedno, ovako virtualno preko kompjutera. Žao mi je što niste sada sa nama u sali, što ne možemo slaviti ovde, ali duboko verujemo da smo povezani u duhu i da ovo što sada činimo zajedno. Svako u našem domu slavi Boga, ali nas je Bog okupio oko njega i on van vremena i prostora. On nije ograničen našim ograničenjima, on nije ograničen policijskim satom, on ga prevazilazi. Iako mi ne možemo napustiti naše domove, na mesta gde se nalazimo, on je svugde, u svakom od mesta gde se sada nalazimo. I ovo je radosno vreme. I ajde da slavimo Boga zajedno, ajde da dođemo u njegovu prisustvu, da susretnemo se sa njim, da ovo bude posebno vreme za svakog od nas. I radujemo se, Hriste Bože, tebi, radujemo se susretu sa tobom, radujemo se, Gospode, ovoj prilici da slavimo tebe zajedno, Bože naš. Dođi Duhom tvojim svetim, dođi u sili svoje nebeskoj. Dotakni nas, Hriste Bože naš. Dotakni nas i vodi nas u ovom slavljenju. Neka je ime tvoje proslavljeno, Hriste Bože naš. Amen. Slavimo te, Bože, tekstom ove pesme i rečima koje si napisao, sa porukom da evo nas, Bože, stižemo i koliko god da smo fizički daleko, Bože, tu smo pored tebe. I vraćamo ti ovo slavljenje, Bože, sa najvećom željom da ti pokažemo koliko te volimo i koliko puno, Bože, mislimo na tebe i u ovim trenucima možda malo više nego inače. I slavimo te, Bože. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku reč moje molitve, bez obzira koliko daleko sam. Ti si veran i uvek rečima istine nadu mi daš. Osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš. I na tvojim rukama, i na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban. Jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvek, jer ti si predivan moj. Da, Bože, predivan si Bog. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku reč moje molitve, bez obzira koliko daleko sam. Ti si veran i uvek rečima istine nadu mi daš. Osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš. I na tvojim rukama, i na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban. Jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvek, jer ti si predivan. Ja ću otvoriti srce i
reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvek, jer ti si predivan Bog. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti i zato ću mu verna ostati. Ako neko može novi život dati mi, ako može bezuslovno mene voleti, samo Isus može to učiniti i zato ću mu verna ostati. I svoja ću kolena pred Bogom staviti i nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću kolena pred Bogom staviti i nikome drugome neću se klanjati. Ako neko može moju dušu spasiti, ako može grehe mnoge mi oprostiti, samo Isus može to učiniti i zato ću mu verna ostati. Ako neko može, ako neko može novi život dati mi, ako može bezuslovno mene voleti, haleluja, samo Isus može to učiniti i zato ću mu verna ostati. Ajmo svi zajedno. I svoja ću kolena pred Bogom staviti i nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću kolena pred Bogom staviti i nikome drugome neću se klanjati. I svoja ću kolena pred Bogom staviti i nikome drugome neću se klanjati. I da zaista, Isuse, samo pred Tobom mi saginjemo svoja kolena, Gospode. Samo pred Tebe, Hriste, dolazimo u nadi
Gospode, da si ti sa nama, Gospode, sada i u ovom momentu. Ti, Gospode, brineš za nas. Ti si izobilan u svojoj brizi, Gospode, u svojoj ljubavi. Ona ne prestaje nikada, Gospode. Sve drugo će proći, a tvoja ljubav stoji čvršće od svega drugog, Hriste Bože naš. I mi to znamo. I blagosijamo tvoje sveto ime. Hvala ti, Gospode, što brineš za naše materijalne potrebe. I, Gospode, hvala ti za svakoga koji daje verno i ovim momentima, Gospode. Neka ruka tvoja bude nad njim u sili i u slavi, Gospode. Svako ko je veran, Gospode, i sledi tvoje obećanje, neka tvoja sila bude na tom osobom, Gospode. A blagoslovi one koji su se našli, Gospode, sada u situaciji u kojoj nikada pre nisu bili, Gospode. Bože, blagoslovi, Bože, vodi ih tako da nađu financije za svaku potrebu, Gospode. Ti imamo tvoje obećanje, Gospode, da ćeš nam ti dati, Gospode, da imamo za nas, za naše potrebe, za svako dobro delo. I to je, Gospode, istina. Hvala ti, Gospode, što nas ti, Gospode, učiš da budemo velikodušni. I želimo stvarno biti crkva koja je velikodušna u davanju i pojedinci koji su velikodušni u davanju, Gospode. Hvala ti za to. Gospode, molimo te za našu zemlju, Srbiju, ponovo, Bože, zastupamo našu zemlju sad. Molim, Bože, za dobro ovoj zemlji, Bože. Molimo za mudrost za oni koji vode ovu zemlju, Bože. A ako nemaju mudrosti, ti, Gospode, skloni, Bože, ali molimo stvarno da imaju mudrosti. Molimo te, Bože, za iscelenje, Gospode, naše zemlje od ovog virusa, Gospode. Sačuvaj stare, Bože. Molimo, Bože, sigurnost na staračkim domovima i na bolnicama, Bože. Da virus ne uđe tamo, Bože, nego da anđeli tvoji štite ta mesta, Gospode. Da ne uđe ni jedan bakcil, Bože, ni jedan virus tamo, Bože. Gospode, blagoslovi vojsku, Bože, policiju, Bože, sve one koji rade, Bože, one koji su u prodavnicama, gde god, Gospode, blagoslovi, Gospode, neka budu zaštićeni od Tebe. I neka ova zemlja, Bože, se oporavi ekonomski posle ove krize. Mi to molimo, Gospode. Isto molimo za naš grad, Novi Sad. Tražimo blagoslov, Gospode, nad ovim gradom, Bože. I iznad svega, Gospode, spasenje ljudi i u Novom Sadu i u Srbiji. A neka bude dobro, Bože, u ovoj zemlji. Tvoje dobro, Bože. Blagoslovi progonjenu crkvu, Gospode, širom sveta. I daj mir Izraelu i Jerusalimu, Bože. Sačuvaj to mesto. A nas blagoslovi, Bože, u nastavku slavljenja i ovoj službi. Ćemo nastaviti sa slavljenjem, ali ponovo, pošto smo virtualni, ovaj put možemo da imamo slavljenje iz drugih krajeva sveta. I naša sestra Jasmina i Igor nas šalju jednu pesmu da nas povedu u slavljenju iz Francuske, tako da ajmo dalje da nastavimo sa slavljenjem. Dragi braće i sestre u Novom Sadu, pozdrav iz Francuske od Igore, Jasmine i Mile. Bera nas je zamolio da podelimo ove nedelje sa vama reč ohrabrenja. I misao koja je odmah došla u moju glavu bila je: reč Božja nije okovana. U 2. Timoteju 2:8-10 piše: Pamti Isusa Hrista, vaskrslog iz mrtvih, Davidovog potomka, po mom evanđelju, za koji se toliko zlopatim da me bacaju u okove kao da sam zločinac. Ali Božja reč nije okovana. Zato sve podnosim radi izabranih, da i oni stignu do spasenja koje je u Hristu Isusu sa večnom slavom. Danas je 17. dan karantina u Francuskoj. Znam da i vaši životi su također drugačiji nego što su bili. Škole su zatvorene, puno stvari nismo u mogućnosti da uradimo. Ali jedna stvar je sigurna, a to je da Bog i dalje radi u našim životima i u životima ljudi oko nas. Reč Božja nije okovana, reč Božja nije u karantinu. Uskoro ćemo proslaviti Vaskrsenje Isusa Hrista i znam da i ovde i kod vas ima jako puno dešavanja vezanih za Uskrs koje ove godine nećemo biti u mogućnosti da imamo na taj način. Ali ćemo se svejedno radovati u onome što je Isus Hrist učinio za nas i radovati se u njegovom vaskrsenju. Nadamo se da će vas ova reč ohrabriti danas. Želimo da otpevamo jednu pesmu za vas, zove se Smela ljubav. Napisana je u originalu na engleskom jeziku, ali Dario Šehić ju je preveo, tako da ćemo je otpevati za vas na srpskom i na francuskom.
tiho si mi pevao. Dobrota me je tvoja pratila. Još vazduh ne udahnu, ti udahnu mi život svoj. Milost tvoja me je nosila. U preplavljujuća večna smela ljubav Božija, spasi mene 99 drugih ostavlja. Zasluge nema, zlata da platim, ipak sve dao si. O preplavljujuća večna stela ljubav Božija. Bio sam neprijatelj tvoj, za mene si se borio. Dobrota me je tvoja pratila. Ja bezvredan i sebi, a ti dug si sam moj platio. Milost tvoja me je nosila. U preplavljujuća večna stela ljubav Božija, spasi mene 99 drugih ostavlja. Zasluge nemam, ni zlata da platim, ipak sebe dao si. O preplavljujuća večna smela ljubav Božija. Svaku senu ti obasjaš, savladaš planinu da dođeš do mene. Nema zida da zadrži, laži da zavede, da dođeš do mene. Svaku senu ti obasjaš, savladaš planinu da dođeš do mene. Nema zida da zadržiš, Laži da zavedeš, da dođeš do mene. svaku senu ti obasjaš, savladaš planinu da dođeš do mene. Nema Zida da zadržiš, laži da zavedeš, da dođeš do mene. Verujem da ste uživali u ovoj Jasminovoj pesmi. Tako je super što možemo biti preko interneta u kontaktu sa ljudima. Jasmina, Igore, puno vam hvala. Stvarno ste nas blagoslovili i ova pesma je predivna. Što se tiče obaveštenja, nema ih puno, ali ono što je značajno,
Sada je vreme internet. Sve se dešava na internetu. Ljudi su po ceo dan na računarima. Prilika je da podelite ove stvari koje radimo. Nemojte se stideti toga. Ja znam da uvek ima ljudi koji gunđaju, kojima to smeta. Ali, realno, ima onih kojima to pomaže. Ja sam iznenađen onda kada me sve ljudi kontaktiraju, zahvaljuju se za poruke, ljudi koji prate ono što se dešava, što radimo. Podelite. Nikad ne znate, možda će dobiti spasonosan moment za nekoga. Što se tiče desetka i davanja, možete to uraditi uplatom na žiro račun koji se nalazi ovde dole. Taj žiro račun je žiro račun crkve i zašto dajemo desetak i davanja? Zato što verujemo da je Hristos izvor svega onoga što imamo, da je to naš čin slavljenja. Mi slavimo Hrista kroz naše davanje i vidimo blagoslove kao su posledice svega toga. To možete učiniti i na ovaj PayPal račun. Takođe to dolazi u crkvu i na taj način iskazati svoju veru. Ja ne volim da kažem da tako podržavate rad crkvi, ako to stvarno i pomaže, ono sve što radimo, ali poenta nije podržavanje onoga što radimo, nego u slušanju onoga što Bog ima nam kaže. To je to što se tiče obaveštenja. Ja ću se pomoliti i krećemo sa današnjim propovedi. Gospod Isuse Hriste, hvala ti još jednom za današnji dan i za ovu priliku da možemo čuti tvoju reč. Neka je tvoje ime blagosloveno kroz ovu reč. Ja te molim da je oživiš, da ona bude živa u meni, da mi bude na ohrabrenje, da mi bude nešto što će mene pokrenuti, Gospod, dok propovedam, Gospod. Ja želim da ti meni govoriš dok ja govorim moje braći i sestrama. I ohrabri nas sada, Gospode, sve zajedno i usmeri u pravom smjeru. U Hristovom imenu. Amen. Moja današnja propoved se zove Zabludna delatnost, o čemu govori Sveto pismo. I izabrao sam ovaj naslov konkretno na osnovu jednog stiha koji ću kasnije citirati, gde se bukvalno upotrebljavaju ove reči zabludna delatnost. Ali šta je zabludna delatnost? Pa da bismo razumeli, prvo moramo razumeti šta je to zabluda. Zabluda je pogrešno verovanje. Zabluda je kada verujemo u nešto što nije istina. Kada smo slagani i nešto prihvatamo kao istinu. To je zabluda. Zabludna delatnost jeste kada mi širimo pogrešno verovanje, pogrešan način razmišljanja, kada utičemo na druge ljude zato što smo mi u zabludi i prenosimo tu zabludu dalje. Sveto pismo o toj zabludi govori u prvoj poslanici, to je drugoj poslanici Solunjanima, u drugom poglavlju. Od prvog stiha čitam celu poslanicu, mislim da je značajno. Kaže nam Sveto pismo ovako. A vas, braćo, molimo u pogledu dolaska Gospoda našeg Isusa Hrista i našeg skupljanja oko njega. Ne dajte se brzo pokolebati u razboritosti, niti uplašiti ni duhom, ni rečju, ni tobože našom poslanicom, kao da je dan Gospodnji već tu. Da vas niko ne prevari ni na koji način, jer nema dana Gospodnjeg dok prvo ne nastupi otpad i ne pojavi se čovek greha, sin pogibli, koji se protivi i diže na sve što se naziva Bogom i svetinjom. Tako da će sesti u hram Božiji i samog sebe predstavljati da je on Bog. Da se ne sjećate da sam vam ovo govorio dok sam još bio kod vas. I sada znate šta to zadržava da se on pojavi tek u svoje vreme. Tajna bezakonje već naime čini samo da se ukloni onaj koji ga sada zadržava, pa će se tada pojaviti bezakonik kojeg će Gospod Isus ubiti dahom svojih usta i uništiti pojavom svoga dolaska. Pojava bezakonika osniva se na satanskom delovanju svakom silom i čudnim znacima i lažnim čudima i svakom nepravednom prevarom za one koji propadaju, zato što ne primiše ljubav prema istini da se spasu. I zato im Bog šalje zabludnu delatnost da poveruju laži, da budu osuđeni svi koji ne poverovaše istini, nego se opredeliše za nepravdu. A mi smo dužni pre svega zahvaljivati Bogu za vas, braćo, koji vas ljubi, što vas je Bog od početka izabrao za spasenje posvećenjem duha i istinitom verom, na koje vas je pozvao našim evanđeljem, da steknete slavu Gospoda našeg Isusa Hrista. Stojite onda čvrsto, braćo, i držite predanja koje naučiste bilo našom rečju, bilo našom poslanicom. A sam Gospod naš Isus Hristos i Bog Otac naš, koji nas je zavoleo i dao nam večnu utehu i dobru nadu u blagodati, da uteši vaša srca i utvrdi vas u svakom dobrom delu i reči. Ovo su
reči Božije za današnji dan i ja ću ih objasniti šta to znači. Ali da bismo razumeli ove reči, mi moramo razumeti o čemu se ovde radi. Šta je to pozadina ovog teksta? I ovo je pismo napisano crkvi koje je Pavle osnovao, crkvi koja se nalazi u Solunu na svom misijskom putovanju. Apostol Pavle dolazi u Evropu posle onog događaja kad mu anđeo govori jasno da treba da dođe u Evropu, da ne ide u Malu Aziju, dolazi prvo u Filipe, tamo doživljava neverovatno čudo Božije, obraća se čuvar zatvora i tako dalje, dolazi u Solun gde se ponovo dešavaju čuda, gde ljudi prihvataju Isusa Hrista i apostol Pavle osniva tu crkvu na tom mestu. Međutim, ono što je problem jeste da je ta crkva uskoro ostala sama. Apostol Pavle zbog progonstva Jevreja i ostalih mora da beži iz tog grada, odlazi u Vereju, pa dalje u Atinu, pa u Korint. Znači, ne zna šta se dešava sa njim. Ova crkva ostaje sama, koja je mlada crkva, tamo ostaju neki od učenika, koji utvrđuju, ali ova crkva je ostavljena sama, da se sama razvija i to je veliki problem za nju. Ona prvenstveno raste kroz pisma. Kada apostol Pavle dok boravi u Korintu dobija vesti šta se dešava u Solunu, on šalje pisma tamo i šalje poslanicu da ih pouči, da ih ohrabri u svemu onome kroz šta prolaze i tako dalje. Tačnije šalje 2 pisma koje su značajna, koje predstavljaju deo Novog Zaveta. Oni rastu kroz ta pisma. Ta crkva, posle Pavlovog odlaska, je progonjena. To je dalje značajna informacija. I oni se suočavaju sa stvarno velikim pritiskom njihove okoline. Jedinu utehu dobijaju kroz pisma, ali sa druge strane vide svet koji je izrazito neprijateljski nastavljen prema njima, a posebno jevrejska zajednica koja je uvek bila velika u ovom gradu. I dan danas je velika u Solunu. Dalje, ova crkva zbog svog tog progonstva čeka Hristov dolazak. Ona je ona koja iščekuje Hristov ponovni dolazak ovde na zemlju, zato što su suočeni sa progonstvom i apostol Pavle im i govori i tamo u prvoj poslanici Solunjanima u 4. 5. poglavlju puno se govori o drugom Hristovom dolasku. To je tekst gde Pavle možda najviše govori o svemu tome, zato što ova crkva čeka da Hristos dođe i da ih izvuče iz te muke. Ali ono što se dešava da Hristos ne dolazi, da neki od njih stradaju, da neki od njih umiru i ova crkva je zato zbunjena i uplašena. Znači, razumemo, ostavljena crkva, crkva koja raste kroz pisma, dobije informaciju o Hristovom dolasku, dešava se da neki od njih umiru, dešava se da su progonjeni, dešava se da se još nešto ne ispunjava. Oni su zbunjeni i uplašeni i postavljaju pitanje šta se to dešava. Tako apostol Pavle i kreće svoju poslanicu sa tim rečima: ne dajte se da vas neko uplaši kao da je dan Gospodnji već tu, kao da je već došao. I to je pozadina ovog teksta. Znači, poenta poruke koju apostol Pavle piše u ovoj crkvi jeste da im objasni kada će se desiti Hristov dolazak. Pošto su oni zbunjeni, Pavle im daje odgovor. I taj odgovor je značajan i za nas danas. Zato što danas hrišćani puno razmišljaju o tome da li su ovo znaci Hristovog dolaska. Zato je propoveda, zašto vidim konflikte na internetu, vidim priče o širenju da je, ne znam ni ja, implant o kome se govori vezano za vakcinu, što verovatno nije ni tačna informacija, da je to žig zveri i cijela priča se širi o tome da li je to znak Hristovog dolaska. Međutim, Sveto pismo veoma jasno govori, apostol Pavle veoma jasno govori šta je to znak Hristovog dolaska. I obratite pažnju, otvorite Sveto pismo, nađite druga poslanica Solunjana, 2. poglavlje od 3. stiha. Da vas niko ne prevari ni na koji način, jer nema danja Gospodnjeg dok prvo ne nastupi otpad i ne pojavi se čovek greha, sin pogibli, koji se protivi i diže na sve što se naziva Bogom i svetinjom, koji će sesti u hram Bože i samoga sebe predstaviti da je on Bog. Šta kaže Pavle? Nema dana Gospodnjeg dokle se ne pojavi otpad, dok se ne pojavi Antihrist, dok ne dođe do njegove objave, da se neko prikaže kao Bog, da neko pokaže da je on Bog, proglasi sebe Bogom, to biće kogod da je on bio. Ja danas ne želim da pričam o Antihristu, ali želim da vam pokažem šta Pavle jasno kaže. Znak dolaska Gospodnjeg će biti da se pojavi Antihrist. Dok se to ne desi, dok on ne sedne u hram Božiji i samog sebe ne predstavi da je Bog, kako god da se to desi, kako god da je to hram, šta god da bude, znači dok se to ne desi, nema dana Gospodnjeg. 3 šestice, cijela ta priča dolazi posle toga. Jer 3 šestice su simbol
da se klanjaš i da prihvataš Antihrista kao Boga. Znači, sva ta priča koja danas se kruži, o čipovima, o bolestima, o migrantima, znači sve to što nalazite na internetu, to ljudi nema nikakve veze sa onim što govori Sveto pismo. To je zabludna delatnost. Nešto što nema veze sa porukom Svetog pisma. Ako me ne verujete, pročitajte tekst. Zato nemojte nasedati na te priče. I ovo nije prvi put. Sećam se kad su se pojavile lične karte koje su bile čipovane. Toliko mnogo ljudi je pričao da je to znak Antihrista. Kakve to veze ima sa njim? To ne znači da možda Antihrist jednog dana neće koristiti čipove. Možda hoće. A to nema veze sa sadašnjosti. Možda će koristiti sadašnju tehnologiju u budućnosti, ali morat ćeš doneti odluku da se pokloniš Antihristu kao Bogu da bi bio sledbenik Antihrista. Znači, nema veze. To nije poruka Svetog pisma. Sveto pismo nas uči da gledamo znake oko nas, da gledamo znake oko nas. Ali ono što hoću da vam kažem, ljudi, bolesti je bilo i biće. Migranata je bilo i biće. Mi živimo u Vojvodini, u teritoriji gde su ljudi večito migrirali. Ako znate i malu istoriju, znate da je neprestano neko migrirao kroz ove krajeve svakih 100 godina, svakih 150 godina, svakih 20 godina. Zovemo Frušku goru po Frunzima, po Germanima, Francima koji su bili tu. Zovemo delove okolini Tatarski breg, Karabegovac, po Tatarima i ovima. Imamo francuska imena, imamo rimske imena, imamo razne ostatke tragove ljudi koji su migrirali kroz ove krajeve. Što se tiče bolesti, ako putujete prema Rumi, imate interesantan spomenik, možda ste ga videli sa strane 2 bela spomenika. One su napravljene kao sećanje na veliku kugu, tamo 1700 neke godine, kada je sanitarni kordon bio tamo, kada je bio nametnut karantin i kada su sprečavali da ljudi idu iz grada u grad. Kada je hiljade i desetine hiljada, nekada stotine hiljada, nekada milioni ljudi umirali u Evropi. I svake generacije misle, ovo je znak Hristovog dolaska. Zašto je to mislio? Zato što se to dešavalo njima. Ali Sveto pismo ne kaže da je to znak. Ono kaže da je strah koji prati znak, ali da će pravi znak biti to vezano za Antihrista. I zašto je ovo pričam? Zašto ja vama danas govorim o svime ovome? Zašto mi je to značajno? Pa zato što želim da sklonim taj strah i zabludnu delatnost da razmišljamo o tome. Zato što to nije istina. Internet je prepun lažnih informacija. Ne znam da navešćemo primjer. Ja volim prirodu i onda pratim takve informacije. Gledao sam ovih dana. Priroda se oporavlja od čoveka. U Veneciju su ušli delfini. Lažna vest. Nisu ušli. Nije se očistio Venecijski kanal. Samo se blato spustilo dole. I dalje je prljav. Čim prođe prvi čamac, voda je opet prljava. Onda priča, labudovi su se vratili. Labudovi su uvek tamo. Znači, to su lažne vesti. Gledam na internetu photoshopirane slike 2 puža koji se nalaze na pečurci okrenuti jedan prema drugom. I neko je napisao priroda se brine na zemlji. Pa nije to priroda, to je neko napravio Photoshop, stavio puževe na pečurku, slikao, obradio da izgleda interesantno. A ljudi veruju u takve stvari koje nisu istina. Nisu istina. To se zove laž. Način da te navuku da klikneš, da pogledaš, da lajkuješ, da im napraviš novac na taj način. Internet je pun lažnih teorija zavere. I sad, ako volite da čitate teorije zavere, pa čitajte, niko ne brani. Nemojte ih samo širiti. To nema veze sa onom stvarnim svetom. I kaže dalje, tamo da, što se tiče Antihrista, da završim priču o njemu, jer mi on nije značajan tako, kaže ovako, tajna bezakonja, naime, on već radi. Samo da se ukloni onaj koji sad zadržava i tada će se pojaviti bezakonje. Što kaže? Antihrist već deluje u ovom svetu, ali ne može da deluje slobodno, ne može da uradi ono što treba da uradi, čini tajna bezakonja svugde oko nas, ali ga nešto sprečavaš da dođe. Ja lično verujem da je crkva znak to, znači da crkva prisustvo Duha Svetog ovde na ovom svetu sprečava Antihrista da deluju u svojoj slobodi. Tako da i ne verujem da ćemo ikada i videti Antihrista na tronu, zato što će se neke stvari desiti. Ali to je sasvim druga priča. Pisao sam, govorio sam u drugim propovedima na tu temu. Poenta je Antihrist deluje. Šta kaže?
pojava bezakonika osniva se u satanskom delovanju sa svakom silom, čudnim znacima i lažnim čudima, sa svakom nepravednom prevarom za one koji propadaju, zato što ne primiše istinu, ljubav prema istini, da se spasu. Šta kaže? Znak delovanja Antihrista sada su lažne priče, sprečavanja ljudi da ne vide, da se zaokupe, da se uplaše, da budu blokirani, da prosto se toliko fokusiraju na te priče da ne mogu da razmisle o Hristu i da vide istinu. Antihrist sada zamajava ljude da ne vide istinu. To je poenta onoga što on radi. I Sveto pismo u nastavku kaže sledeće reči koje su jako teške za razumevanje, jer govori se o ovim delovanju Antihrista, ali onda imamo interesantan napomenu koju ću sad pročitati, gde bukvalno kaže ovako: ako tako hoćete, ako hoćete da verujete u sve te lažne priče, kaže ovako, i zato im Bog šalje zabludnu delatnost da poveruju lažu, da budu osuđeni svi koji ne poverovaše istini, nego se opredeliše za nepravdu. Šta kaže? Bog šalje zabludnu delatnost. I ovo mi je neverovatno teško da razumem kako Bog šalje zabludnu delatnost. Poenta je o ome. Ako hoćeš da veruješ u sve te priče, onda da, Bog dopušta tu zabludnu delatnost, jer neki ljudi koji odluče da odbace istinu, oni će verovati u laž i širit će tu laž. Drugi prevod kaže ovako: i zato im Bog šalje delovanje zavodničko. Znači, delovanje da zavedu, da proširi istinu. Poenta je, ako odbaciš istinu i počneš da veruješ laž, postaneš agresivni promoter te laži po svaku cenu, jer ona postaje suštinska istina za tebe. Kaže Bog: ljudi, to je za propast ljudi, ne za njihovo spasenje. To je delovanje zablude. To pripada Antihristu i onima koji propadaju. Ne vama. Ne vama. Vi to nemojte činiti. I to je jako bitno da shvatimo. Kada širimo teorije, zavere, kada širimo strah, kada širimo paniku među ljudima, mi ne služimo Hristu na taj način, nego služimo ocu laži, jer panika i strah sprečavaju ljude da čuju istinu. Nemojmo to raditi, nemojmo širiti strah. Strah možda donese opreznost, kako kažu naši doktori, što se baš i ne slažem potpuno sa njima. Možda donese opreznost, ali ne donese ništa dobro u duhovnom svetu. Strah nije način na koji Bog radi. Nemojmo širiti strah. Uloga svega toga je da ljudi ne vide istinu. To je uloga svega toga. Da li znate onu priču, to je Vuk. Bajka kaže ovako: bio neki dečak koji je plašio svoje selo sa stalnom pričom da dolazi Vuk. I ljudi bi istrčali, jurili Vuka koje nije bilo. I mali bi se smejao. I tako 3-4 puta: to je Vuk, seljani istrče, jure Vuka, Vuka nema. 4. put se desilo da je stvarno Vuk i došao. I mali je krenuo da viče: ljudi, Vuk. I niko nije reagovao na njegovu poruku. Niko nije hteo da se pokrene, zašto je stalno lagao. Niko nije verovao i mali je stradao. I ovo je na neki način duhovna igra. To je Vuk. Znači, govorimo o nečemu što se ne desi i onda ljudi kažu: pa vi ste neozbiljni, to sve nije istina, to nema smisla. I na taj način širenje raznih priča mi postajemo nosioci zla, jer sprečavamo ljude da prihvate zato što pričamo nešto što oni uskoro vide da nije istina. Nemojmo to raditi. Nemojmo to raditi. To pripada drugom svetu. I u nastavku teksta apostol Pavle prelazi, kaže ovako: ali mi smo dužni da svakda zahvaljujemo Bogu. Znači, ali mi smo dužni. Znači, ono pripada drugom svetu. A što se tiče vas koji ste vernici, za vas pripada ovo drugo. Kaže, mi smo dužni svakda da zahvaljujemo Bogu za vas, braćo, koju Bog ljubi, što vas je Bog od početka izabrao za spasenje posvećenjem duha i istinitom verom, na koju vas je pozvao našim evanđeljem da steknete slavu Gospoda našeg Isusa Hrista. Stoga onda, braćo, stojite čvrsto i držite predanja koje naučiste bilo našom rečju, bilo našom poslanicom. A sam Gospod naš Isus Hristos i Bog Otac naš, koji vas je zavoleo i dao nam večnu utehu i dobru nadu i blagodati, da uteši vaša srca i utvrdi vas u svakom dobrom delu. Kaže, mi treba da živimo ovako. A kako? Pa tako što je fokus na spasonosno evanđelje.
Naša poruka nije poruka loše vesti. Naša poruka se zove evanđelje, što znači dobra vest. Vest spasenja, radosna vest, evangelion. To je naša poruka, poruka spasenja, da je Bog dao svog sina za nas. To ćemo uskoro obeležiti na Uskrsu. Obeležit ćemo taj dan, da je Bog dao svog sina za nas, da svako ko veruje u njega ne propadne, nego ima život večni. Mi smo nosioci nade, radosne vesti, ne nosioci straha i propasti i osude. To nije naša poruka. Ja duboko verujem u dan Gospodnji. Mislim, to je jasno, govorimo o Antihristu, govorimo o tim stvarima. Ja duboko verujem u istinitost Svetog pisma. Ja čekam dolazak Gospoda Isusa Hrista sa radošću. Čekam to. Ali moja poruka je poruka radosti i nade u svemu tome. Da Hristos je umro da nas spasi, da je mene spasao, da je učinio da sam ja dete Božije, da je promenio moju prirodu. I kaže Pavle, mi zahvaljujemo, mi slavimo Boga zbog toga. To je drugi naš fokus. Naš fokus je na zahvaljivanju, ne na kukanju. Nigde ne kaže kukajte Gospodu. Naravno, postoji žaljenje. Ja ona je propovedala o žaljenju. Propovedala nam je o tom procesu duboke boli. I to je u redu. Ali u tom psalmu ne nedostaje ono nada u Boga. Mi nismo nosioci kukanja. Mi smo nosioci žaljenja. Ok, žaliti i radosti i svega toga što dolazi sa druge strane. Tako da, to je naša priroda. To je ono što nas poziva. Fokus je dalje na istinu o kojoj govori pismo. Kaže, stojite, draga braćo, čvrsto i držite predanja. Držite ono što ste naučili. Držite ono što piše u pismu. To je ono što mi propovedamo. O čemu mi govorimo. To je naša poruka. Dobra vest našeg Gospoda Isusa Hrista. Istina Svetog pisma. U tome stojimo čvrsto. Toga se ne odričemo. A ne priča koje su priče, koje neko izmisli da bi napravio sebi boostovao svoj neki sajt ili nešto slično i zaradio novac na reklamama. Nemojmo to raditi. I kaže, ako tako živimo, ako je fokus na evanđelju, ako je fokus na onome, na istini, na slavljenju, kaže, a sam Gospod naš Isus Hristos i Bog, Otac naš, koji vas je zavoleo i dao svo nam večnu utehu i dobru nadu u blagodati, da uteši vaša srca i utvrdi vas u svakom dobrom delu i reči. Šta je posledica? Sam Bog dolazi u naš život. Sam Bog dolazi u naš život, braće i sestre. On sam dolazi u naše nevolji. Sjetite se ovo pismo o Solunskoj crkvi koja je u nevolji. On dolazi nama koji je u nevolji sa dobrim stvarima. I stavio sam ovde sliku Rembrandtovu Isusu u Oluji. I skoro sam slušao propoved, stvarno me dotakla ta poruka. Jer propovednik je rekao jednu misiju koja me onako uzdrmala do temelje. Dok je bila Oluja, Isus je mirno spavao, to vidite na ovome. Rembrandt je fantastično prikazao Oluju kada brod se skoro prevrće, učenici u panici, drže se na sve strane, Isus spava. Ali onda dolaze učenici i kažu, Isuse, ti hoćeš da propadnemo. Isus se budi i zaustavlja Oluju. I propovednik je rekao fantastičnu misao. Isusa nije probudila Oluja i nije došao na Oluju, a došao je kada ga je pozvao njegovo dete, njegov učenik. Sam Bog dolazi u našu Oluju. Ali ne smemo biti fokusirani na Oluju, nego na njega. On je izvor naše nade. I kada tako razmišljaš, tada računaj na utehu. Tada si sklonio prepreku da uteha dođe u tvoj život. Tada uteha stvarno može da dođe u moj i tvoj život. Ali ako sebe trujemo strahom i pričama raznim, onda nema utehe, ne može da dođe uteha, onda se bavimo zabludnom delašnošću. Tu nema utehe. Uteha dolazi kada to odbacimo i fokusiramo se na onoga koji umiruje Oluju. Onda doračunaj na utehu. Onda si sklonio prepreku ispred sebe. Onda tvoj Gospod dolazi i donosi mir. To je poruka evanđelja. Moja draga braćo i sestre, ovih dana, dok je internet prepun straha i prepun priča, nemojmo ići tim putem. Mi smo nosioci dobre vesti, ne loše vesti. Mi nismo glasnici propasti. Mi smo glasnici da i u propasti postoji nada.
da je Hristos sa nama. I nema bolje vesti od te. Ohrabrimo se, podignimo se, šta god da se dešava ovim danima. Samo se dešava ono što je ranije bilo. Svet je još uvek tu. Crkva je još uvek tu. I crkva ima svoj poziv. Da sledimo taj poziv. I da živimo nadprirodno, ono što smo propovedali. A ne prirodno ljudski. Jer prirodno ljudski je delovanje zablude. A nadprirodno je nošenje radosti. Radosne vesti. Gospod Isuse Hriste, hvala ti i za ovu službu. I za ovu poruku. I ohrabri nas, Gospode Bože moj. Hvala ti za evanđelje spasenja Tvoga. Ohrabri svakog mog brata i sestru sada, koji je dopustio da ga strah i zavere zarobe, koji je stavio sebe u zamku, u kaves i ne može da izađe, Gospode. Podigni taj kaves, da izleti slobodno, Gospode. U Hristovom imenu te molim. Molim ti za one koji te ne poznaju, koji sad ovo slušaju. Dotakni ih sada svojim prisustvom. Ako želiš da upoznaš Isusa Hrista, sada je idealna prilika. Nema boljeg vremena. Svaki dan je dobar. A kaže Sveto pismo, danas je dan spasenja. Danas je dan spasenja i za tebe. I ajde da prihvatiš Hrista. Ja ću moliti, a ti možeš ponoviti za mnom. Isuse Hriste, ja se kajem za moj greh. Molim te, oprosti mi. I dođi u moj život. I budi moj Bog i moj spasitelj. U Hristovo ime. Amen. Sveci ti, moj Gospode, Isus, tvoje ime kao med na usnama, tvoj duh je kao voda za moju dušu. Tvoja reč je kao lampa mojim stopama. Isuse, volim te, ja volim te, Isus. Puta. Isus. Isus. Sveci. Sveci ti, moj Gospode. Isus. Tvoje ime kao med na usnama, tvoj duh je kao voda za moju dušu. Tvoja reč je kao lampa mojim stopama. Isuse, volim te, ja volim te. Tvoje ime kao med na usnama, tvoj duh je kao voda za moju dušu. Tvoja reč je kao lampa mojim stopama. Isuse, volim te, ja volim te.
svet si ti, moj Gospode. Hriste Bože naš, ko je kao ti, Gospode, na nebu i na zemlji? Niko se s tobom porediti ne može. Ti imaš, Gospode, ključeve i ti znaš kad je kraj svega. Gospode, ti si onaj koji si odredio dužinu života našeg i dužinu života ovog sveta. Ali, Gospode, mi znamo da ti dolaziš. I dođi, Gospode Isuse Hriste. Dođi nam ponovo, mi te čekamo sa nestrpljenjem i gledamo ka tebi, Gospode. Blagoslovi našu braću i sestre u njihovim domovima, onima koji je sada teško, Gospode, neka uteha tvoja dođe sad. Gospode, posebno naše starima koji ne mogu da izlaze iz kuće, Gospode, daj snage u ovim momentima. I ponovo molimo za iscelenje da svu našu braću i sestre koji muči dijabetes, Gospode, isceli ih, Hriste. Neka se šećer normalizuje u Hristovim imenu. Mi to tražimo, Bože. Tražimo zaštitu od ovog virusa. Čuvaj nas, Gospode, i vodi. Neka vas blagoslovi Gospod Bog naš, neka njegova ljubav i milost bude snažna nad vama ovim danima. Tako da se iznenadite dok ste u vašem domu, a kako vam vreme protiče, da postavite sebi pitanje, gle kako je već proteklo. I druga stvar, neka otvori vaš um da vidite kako da služite. I da se prosto pitate odakle meni ovo, da to kažem, da to napišem, da to usmerim. Neka ovo budu najplodonosniji dani vašeg života. U Hristovo ime. Amen.